Poštovani predsedniče, potpredsednici, uvažena gospođa ministarko i uvaženi narodni poslanici. Na član 5, odnosno na tačku 29 člana 5, narodni poslanik Janko Veselinović i ja podneli smo amandman koji se odnosi na potrebu preciziranja definicije programa energetske efikasnosti. U ovom delu definisanja programa energetske efikasnosti govori se o planskom dokumentu koje donosi jedinica lokalne samouprave, odnosno drugi obveznik sistema energetskog menadžmenta o planiranju itd. Znači, polazeći od logike ovog zakona i od člana 4, gde se odvaja javni sektor od privrednih društva koje rade prenos, proizvodnju i prenos energije, pa zatim zgrade, domaćinstva i tako dalje, pa ima i kategorija ostalih korisnika energije. Znači, samim tim smo smatrali da u članu 5 u tački 29 treba da se definiše i ostali nivoji javne vlasti upravo u skladu duha zakona koje govori odvojeno o javnoj vlasti od ostalih. S obzirom na mišljenje koje je dato, imam potrebe da i dodatno ovo obrazložim. Tako da ću iskoristiti pored 2 minuta koje imam pravo kao predlagač i vreme poslaničke grupe. U mišljenju koje je vlada dala, pozvala se na odluku Ustavnog suda koji se odnosi na član 68 od tačke 1 do 4 zakona o prenosu nadležnosti na autonomnu pokrajinu. Ja bih htela da skrenem pažnju da to mišljenje Ustavnog suda ima, pored toga što je osporen taj deo od tačke 1 do 4, ima i svoj komentar. A komentar koji se ovde može naslutiti iz mišljenja vlade jeste da u oblasti energetike autonomna pokrajina nema izvornih nadležnosti, ali može imati poverene. Znači, oblast energetike može biti u oblasti poverenih poslova. Ako se sada vratimo na Ustav, onda imate 2 člana koje su ovde interesantna. Jedna je razgraničenje nadležnosti, član 177 stav 2 Ustava, koji kaže da se pitanja od republičkog, pokrajinskog i lokalnog značaja određuje se zakonom. I drugi član, to je član koji se odnosi na poveravanje nadležnosti, po kome autonomnoj pokrajini i lokalnoj samoupravi mogu se poveriti pitanja iz... Republika može poveriti pitanja iz svoje nadležnosti. Znači, i to zakonom. Sve vreme Ustav poznaje i piše zakon malim slovom. To znači da mogu biti zakoni iz različite oblasti. Ne odnosi se samo na jedan zakon. Takođe, u odnosu prava obaveza nadzora i tako dalje, isti član 178 govori da se i oni, znači pitanje obaveza nadzora poverenih poslova, utvrđuje se takođe zakonom. Ako je ovo što imamo pred sobom predlog zakona, a ja mislim da to niko nije osporio, onda je ovo zakon kojim može u ovoj oblasti da se povere poslovi. S tim u vezi, htela bih da kažem da amandman koji smo podneli ne može nikako da bude neustavan i van pravnog sistema. S tim se ne bi složila. Zatim imamo još jedan važeći zakon, to je zakon matični u oblasti energetike. Podsećam na član 5, član 8, član 10. Zakon o energetici je donet 2011. Dve novelacije imao u toku 2012. nije osporen. U tom
zakonu je rečeno da predlog dela programa za teritoriju autonomne pokrajine nadležni organ autonomne pokrajine na zahtev ministarstva dostavlja u roku od 30 dana. Dalje, da ne opterećujem, govori se o tome da i lokalna, da i autonomna pokrajina može skupiti iz oblasti energetike podatke i posebno planovi razvoja, član 10 koji definiše šta je plan razvoja autonomne pokrajine i lokalne samouprave. Znači, postavlja se pitanje kako je ustavno poveriti iz dela svoje nadležnosti i poslove lokalnoj samoupravi, a nije ustavno i upravno sa pravnim sistemom poveriti autonomnoj pokrajini iste poslove. Još je nešto interesantnije zato što smo smatrali da treba da definišemo program. U predlogu zakona se definišu budžetska sredstva u autonomne pokrajine kao i lokalne samouprave Republike koje treba namenski utrošiti za ovo. Pa ja se pitam kako ćemo trošiti ta budžetska sredstva ako ne može se na jednom nivou imati ni program ni plan. Zahvaljujem se.